Ok, pitanje, kako ste? Okej, okay, smoga. Mislim, ja sam barem okej, okay, ne znam se stavaš. Ja sam okej okay kad je ona okej. Okay. Top. Nije loš. Ja sam zapravo dobro. I stvarno to mislim. Solidno. Može da prođe. Kako mora, ono. Ja sam. Može i bolje, može i gore. Nervozno i uzbuđeno. Također. Dobro. Odlično. Fantastično. Ide. Ide. Ja imam jednu učenicu koja je rekla, baš iz Ognjenovog razreda, i ja stalno ponavljam to što je ona rekla, radili date okolnosti. I ona kaže, s obzirom na sve date okolnosti koje ukazuju na to da ja ne bi trebala da budem dobro, ja sam dobro. Onako kao dobro smo, ali sad ovako ovde smo dobro kad smo ovde, ali onda sad ovako privatan život trenutno malo ima problema, ali bit će malo više. Šta je za mene samopouzdanje? To je vrlo teška reč. Da. Po meni, reč validacije. Naprimer, kao da mi neko kaže, a kako si lijepa, kao jako volim da pričam s tobom, to meni jako daje samopouzdanje zato što imam nečiju validaciju i onda se ja osjećam, kako ga kažem, voljeno. Također mi više kao podiže samopouzdanje kad mi neko kaže da sam nešto dobro uradila, da ima neko ko veruje mene. I onda ja verujem u sebe, naravno. Ali više mi znači ti komentari od ljudi koji su mi dragi, nego od bilo koga. Ovo će kao zvučati jako bizarno, ali meni kad je lipa kosa, kao kad mi je isfenirana kosa, tad imam samopouzdanja. I, na primjer, pošto se bavim plesom, kada odigram nešto jako dobro i onda kad me neko sa strane pohvali, to mi je najveći conference boost ikada. Mm. Tako da, to su jedine dve stvari koje su mi pala na pamet, pošto samopouzdanja nemam. Pravit ćemo se za njima. Tako je. Da, ja imam jedan čudan pogled na to. Kao deluje mi kao da ljudi u stvari samopouzdanje traže u drugima. Kao zove se samopouzdanje, a kao zapravo ga dobijaju iz neke refleksije. Sad to ne mora da bude ono klasično kao tražim za nekom potvrdom i validacijom kao kod drugih, nego kao to mogu da budu recimo, ne znam, porodica, prijatelji, ljudi na koje se ugledamo i slično. Ako nam oni daju neki pozitivan feedback na ono što mi radimo, ko smo, šta smo, čemu stremimo i ostalo, kao iz toga bih rekao da najviše dolazi samopouzdanje kod siguran sam 80 do 90% ljudi, ako ne i kod svih, makar u nekoj situaciji. A rekao bih da vrlo rijetko u stvari dolazi iz toga što smo sami svjesni da je ono što radimo dobro, a to je nešto ka čemu bi trebalo da se izmestimo u stvari, da zapravo sami budemo ono sami sebi ono neko gledalo. Saglasna sam, ali ne potpuno, jer kao mi smo ono socijalna bića i sasvim je meni u redu da kao ipak ne možeš sam uvek da shvatiš da li je nešto što radiš dobro. I kao ok je da želiš neku vrstu potvrde zajednice, ali da to ne bude nešto što isključuje, kao ako nemam tu potvrdu neću nastaviti za tim iako mislim da je dobro. Pa upravo to, ono kao ja nisam u fazonu kao loše da tražimo samopouzdanje u zajednici, kao u toj povratnoj reakciji, kao ok je i treba, ali treba da imamo i tu dozu ono kao samosvesti o tome da nešto što radimo je zapravo dobro. Pa evo, ja bih prvo krenuo od tog podaja, znači šta je to samopouzdanje uopšte, evo? Šta je za vas ili šta mislite uopšte ili šta kažu, ne znam, Wikipedia, knjige, šta kažu? Šta je samopouzdanje? Definiše se kao osjećaj vere u sebe da možeš nešto da uradiš, završiš, postigneš, što je neka suština zapravo samopouzdanje. I kad pričamo o samopouzdanju, kako se radi na samopouzdanju, ne možeš ti nikad direktno da radiš samopouzdanju, nego možeš da radiš na nekim svojim osobinama, sposobnostima koje te zapravo njihovim usavršavanjem i učenjem dovode do toga da ti imaš samopouzdanje u sebe. Šta ti daje? Ajde, hoćeš ti prva? Ajde, ti prva, ti si pametnija. Ajde. Pa ti me nasoci. Da, pa ja nosim naočare. Pa znanje mi daje samopouzdanje i iskustvo. Pa da, isto, iskustvo i priprema za nešto. Tu pričam isto malo više za posao, da kad se dobro pripremim za, ne znam, ispit, za kontrolni, za čas, za predstavu, za ne znam nija šta, to mi daje neku vrstu samopouzdanja, a iskustvo u smislu da u nešto ulazi u rutinu daje dodatno samopouzdanje. Zato je valjda i nezgodno mladom čoveku koji tek stiče iskustvo za ove razne stvari. Pa meni generalno kao kada uspem da uradim nešto što
nisam mislila da hoću, ili ono kad kažem sebi, na primjer, ne znam, na treningu ili bilo gde, kao ajde još malo, još samo kao malo izdrži i izdržim i onda se nekako osjećam ono kao, ah, uspela sam. Da, to kad izađeš iz zone komfora, to je da. Najveći, onako, jako puta, dobro. Da, jako puta mi se desilo, puno puta, da uradim nešto što mi nije kao u zoni komfora i da posle budem toliko ponosna na sebe. Da. Tako da mislim da tu stvari isto, da, to što je rekla. Da. A i generalno, ne znam, ja se pogledam u gledalo i onda bukvalno pričam samo sa sobom i tu, mislim, malo je fake, ono nije baš da uvek mislim to što kažem, ali se potrudim ono da se ishajpujem i uglavnom nekako izađem iz sobi i budem kao, ma da, ja sam najjača, ja sve mogu. Pa za mene je to sećanje na moje prvo samostalno putovanje gde sam prvi put leteo avionom i kada sam sleteo i na taj aerodrom, kada sam izašao iz aviona i iskrcao se, osjećao sam se nekako ispunjeno i zadovoljno i srećno zato što sam, sam postigao neku novu stvar koju nikada pre toga nisam radio i dosta je to uticalo na mene i na dalji tok mog života uopšte. Sad ću da se izlupetam kad sam poslednji put prevrnula palačinku sama. I pojela je. Normalno, normalno. Najčešće kroz muziku, valjda, kad ideš ulicom, onako šetaš i pustiš ono nešto žestoko. Mislim... Ja, da uskladiš hod, onako. Da, kad uskladiš hod. I onda još kad nosim Martine, to mi još plus. Ako kao idem i kao gledajte me sad. I onda se slučajno sapletem. To je bila situacija. Verovatno kad sam negde gde se osjećam sigurno ono što radim. Meni je to lično jahanje i kao kad god sam tamo sa konjima. I kada tako dođu neka mala deca i onda kao možeš i njima da pokažeš, samo onako osjetiš neku ličnu sreću i samo budeš onako... oni onako gledaju na tebe kao da nešto znaš, a to je u stvari samo nešto što ti znaš zato što ti to voliš. I samim tim nekako, da, u tim situacijama onako ti pruži neko samopouzdanje, bar meni, tako da... Sad onako basic što meni prvo pada na pamet je tipa teretana. Znam kako je meni bilo, tipa kad sam ja krenula i otišla sam tamo, imala sam viziju u glavi da će apsolutno svi da me gledaju, da će ljudi da mi se smeju. Ne znam zašto idem jer ja ne znam kako se koriste te sprave i kao jedino što znam je da radim tipa sklekove, ne znam sklekove, znam čučnjeve i trbušnjake. I kao, zašto ja sad idem tamo? Međutim, kad sam otišla, onda sam shvatila da kao svi ti ljudi rade za sebe, kao niko te ne gleda, nikog ne interesuje i onda imaš taj moment gde kao, potrčao sam 3 minuta, sam trčao, 3 kilometra sam istrčao, nije ni bitno. I onda imaš taj moment kao, se dobro osjećam. I vidiš, točno vidiš neke ljude koji kao kad završe neku seriju i nešto budu u fazonu, što sam sad ja super. Bilo koji najmanji kompliment, mislim, bukvalno bilo kakve vrste od bilo koga, zato što generalno jako retko dobijem ovako kompliment, mislim kao generalno muškarci. I onda, bukvalno najmanja pohvala onako može da mi poveća samopouzdanje. Recimo, tačno se sećam, pre prošlog zimskog raspusta sam uzao novi duks i on su došli drugarice i rekao, joj Matija, se baš ti super duks, ja bio kao... Znaš, ono ko u crtanom, znaš, i bukvalno do kraja dana sam bio ono presrećen i bukvalno tako najmanje sitnice mi daju samopouzdanje. Kad sam se ja porodila! Jao, jeste! Ja sam, to je na nivou nedodirljivosti bilo samopouzdanje. Kad je to sve izašlo i sve dobro prošlo, ja sam bre... ja sam bre životala bre, ja, to je bilo nešto što se nikad nije ponovilo, ne znam da li se ponovi s drugim detetom, da. Ali koliko, opet osetim to. Da, ja neću ponavljati, ali se slažem da je trenutak rađanja deteta ti ulije abnormalno samopouzdanje koje kasnije zaboraviš malo, pa je onda dobro da ga se podsjetiš, da se baš podsjetiš tog momenta gde misliš da si svemoćna. Jer kao ako si to uspela, ti možeš sve. Meni je tad postalo jasno, ona majka digne, ona kak zove, ono, auto. No, ja sam mogla upeta da pomerim. Nije niko od mene, hvala Bogu, tražio to, ali čini mi se da sam mogla. Još sam mlada, vidit ćemo. Gde mislite da ljudi pronalaze samopouzdanje? Časopisima. Ja ne znam. Ali sam pričala juče sa jednim čovekom,
i s kojim živim, muž mi je, i baš mu pročitala to. I onda on kaže kako, njemu, kako on pronalazi samopouzdanje pored toga u saznanju i iskustvu u razgovorima sa nekim ljudima za koje smatra da su pametni. Ili slušanju recimo nekih ljudi za koje smatra da su pametni, čije mišljenje ceni, ne mora da ih poznaje. Ali eto, to mi je dalo asocijaciju da ja počnem da, da razmišljam. Šta je pitanje uopšte od nje? Gde ljudi nalaze samopouzdanje? Pa ne znam, valjda u društvu, knjigama i tom sticanju iskustva. Ja ni ne znam šta drugo može da da. Samopouzdanje. Volim uvek da naznačim to, mislim, ja i gomila mojih koleginica i kolega iz kao omladinskog sektora, volimo često da kažemo to kao mladi nisu homogena grupa i kao vrlo smo svi različiti i slično. I kad samo uzmemo tu zakonsku osnovu da su mladi od 15 do 30 godina, kao tu su znači i srednjoškolci i ljudi koji su ono zasnovali porodice, kao i kao već imaju neke firme ili rade uveliko nešto i slično. Tako da tu imamo kao ogromnu razliku. I rekao bih da sve zavisi. Mislim da ne možemo da kao svrstamo to kao mladi traži i crpe samopoznanje odavde. Ono što mene zapravo možda bih rekao i brine, da sad kao možda odem u malo ne toliko svetlu stranu, možda zapravo mladima nije dovoljno dostupno da uopšte razumeju na koji način da ispolja samopouzdanje i na koji način da vrednuju to kod sebe i kod drugih. I rekao bih da bi trebalo da prvo krenemo od toga koliko je njima dostupno da mogu da dožive neku vrstu samospoznaje i kroz to da onda identifikuju uopšte priču o samopouzdanju. Moj utisak je da nekako mlađe generacije od nas, ajde kažemo, ne znam, srednjoškolci recimo sada, do 20. otprilike, da su nekako mnogo spremniji i mnogo samopouzdaniji od naše generacije i da im je mnogo dostupnija tema mentalnog zdravlja i mentalnog stanja i emocionalne inteligencije nego nama. Ali onda kada si ti započeo svoj odgovor, zapravo sam se i zamislila nad tim, jer to je opet neki krug mladih ljudi koji mene okružuje, a koje mi je dostupno neformalno obrazovanje, koje mi je dostupno mnogo više, čini mi se, nego možda prosečno mladoj osobi u Srbiji. Tako da nekako često upadam u taj bablu i čini nam se, eto, moj prvi utisak je bio da kao da, mlađi od nas danas jesu nekako spremniji, hrabriji da se izbore za neka svoja prava i sigurniji zapravo u sebe. Teško je to reći, ali evo, generalni moj utisak je da nekako ide na bolje, da je nekako opet dostupnije sve to mlađima danas nego što je bilo nama. Da, ja bih sad tu kad to pomenješ, to moramo uvek da podvučemo, da su ljudi koji se bave mladima kod nas mnogo uradili u stvari u poslednjih 10 godina. Plašim se da je to ranije bilo, zaista su ranije mladi bili prepušteni potpuno sami sebi, a sada cijela priča oko omladinskog rada, omladinske politike, brige o mladima, razvoju mladih i ostalo, nije to još uvijek na onom nivou na kojem bi trebalo da bude i ne bi trebalo organizacije mladih i za mlade da rade ono što bi trebalo da rade institucije, ali sa druge strane rekao bih da su radile dovoljno da se desi upravo ovo što si rekla. Ja recimo ni zašto od toga o čemu sada pričamo u svojoj srednjoj školi nisam znao, ni ja, ni drugi ljudi, a to je bilo pre ono manje od 10 godina. A kao rekao bih da sada mladi ljudi iz srednjih škola, odnosno srednjoškolci sa kojima trenutno radimo, su mnogo svesniji priče generalno o mentalnom zdravlju, samopouzdanju i svemu ostalom. Dobar dan, poštovani gledaoci. Sa nama u studiju je danas Anđela Radišić, učenica 4. godine gimnazije Deda Toza. Anđela je osvojila prvo mesto na regionalnom takmičenju iz engleskog jezika. Anđela, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala vam na pozivu. Nego Anđela, reci ti nama, kakav je ovo novi TikTok trend gde mladi ugrožavaju svoju bezbednost? Izvinite, nisam ispratila. Kakav TikTok trend? Ma vi mladi toliko loših stvari radite da više ne znate ni o kom izazovu je reč. Izvinite, stvarno ne znam. Mislila sam da ćemo da pričamo o regionalnom takmičenju iz engleskog. Pa o tom engleskom i jeste reč. Sve to loše vi mladi nama donosite sa zapada. Ali TikTok je nastao u Kini. Ma, i istok i zapad i vi mladi, svi vi jako loše utičete na naše društvo. Molim. A u nastavku gledat ćete još loših stvari o mladima. Okay. Šta mislite da ljudima uopšte ne odnosi na samopouzdanje?
da im oduzima ili ne oduzima kod predikciju. Ja se kaže mobbing ili mobbing u školi. Mobbing. E tu se samopouzdanje gubi u nežnim mladim godinama. I to je potpuno u svim zemljama i valjda i na svim meridijanima problem broj jedan. Tada da bi se repariralo i popravilo to, to treba neviđen i stručni rad i roditeljski rad i to je jako velik posao vratiti detetu ono što su mu obesni drugari, nesrećni možda u svojim porodicama. Ja imam unuka koji je stvarno morao da promeni školu. To je onda stvarno proces od više i godina čak možda da ti shvatiš da nije problem bio u tebi. Mislim da im oduzima samopouzdanje društvu u kome je zabranjeno reći ne znam, koje je vrlo osuđujuće. U kom je pohvalno grešiti? Ono što apsolutno, da. Ali da, znam da to kao kod nas, bar na ovim prostorima, kad se kaže za nešto ne znam, obično se dočeka sa kako ne znaš. Znaš, kao zabranjeno je, ne znam. Dakle, dozvoliti sebi, to je jako bitno iz mog iskustva, znači i dobre i loše dane takođe. Uspeh, ali jednako i poraz. Iz poraza najviše možete naučiti ako dozvolite sebi da su oni tu da bi vas naučili nečemu, a ne da bi bili kažnjeni. Ja? Znači, prosto dozvoliti da nismo savršeni. Ja? Ja sam učenicima svojim dala savjet, mislim da je taj najznačajniji, da dozvole sebi da greši. Da dozvole sebi da greši i da eventualno razmisle šta će se to desiti ako pogreše. Šta će se to na nivou sveta i makrokosmosa promeniti. E pa sad taj njihov zaključak obično bude da se neće ništa promeniti. Jo, ne. Koliko sati? Zaboravio sam alarm da stavim. Jo! A dobro, mislim, šta je najgore što može se desi? Sve je pošlo naopako. Učenik Dedatozine gimnazije Vukašin Tošić zaboravio je da uključi svoj alarm, te je zakasnio na jutarnji autobus, jer naravno uspavao se. Zbog njegove neorganizovanosti, njegove neozbiljnosti, GTA 6 najranije će izaći 2028. godine, a i za to postoje jako male šanse. Baš vam hvala, gospodine Vukašine. Zbog svih ovih promena, Vukašinu Tošiću je doživotno zabranjen pristup svim fakultetima, a također je banovan i sa svih društvenih mreža i servera. Evo, dragi gledaoci, šta sve može da vam se desi kada pogrešite? Ma daj bre, to ne može da se desi. Svi znaju da GTA 6 izlazi 2040, tako da. Tako da, to je vrlo bitno u životu, i odrasli, i mali, i svi, da dozvole sebi da greše, da ne duži. Ja ću da dužim. Ajde. Vratimo se na poroćaj. Jer to stvarno jeste meni značajno iskustvo, pored raznih drugih. Porodim se ja, kraljica, boginja, ja sam sve osvojila. I odem, tu sad ti imaš i taj hormonski disbalans i sad ti tu vrlo se o tome ne priča, da tebi tu svašta curi iz tebe i ti si prljava, mi nisi prljava, ne, luda si, malo si luda. I ne znaš šta se zadesi, jer ne, i nemaš samopouzdanja zapravo jer se prvi put susrećeš sa ovim iskustvom. I ja tu normalno, kao svaka porodilja, između spavanja deteta, listam Instagram. I ja vidim, svi imaju bebe im lepe, ovaj moj se osuo. One mirišu preko Instagram. One su lepe, one su u kući. One su, ali su ja strahovito i popeglane, imaju grudi do ovde i nekako se nose s tim dobro. Ova jedna od koje sam htela da odlepim je ona što slaže ormar. Meni ormar u haosu, ona kaže kao možemo ovako da stavimo, pa šta smo nosili, možemo da obrnemo u finger, znaš? A ovo ćemo ova, a ja se raspadam. I ja shvatam polako da ja nisam uopšte dovoljno dobra, jer svi stižu. Svima je jako dobro. Ova je stigla i na nokte i da se isfrizira i da se izdepilira i da sve, i beba joj spava, ej, spava pod 15 sati u cugu.
Znači, njoj se ništa promenilo, nijeku ribicu da je dobila ne dete. I ja sad shvatam da to svi mogu osim mene. Ja očigledno ne radim ovo dobro. I u svu podršku porodice pre svega, pa onda i tih patronažnih službi, pedijatara i već s kim ti, ja zovem da vidim jer sam ja dobro psihoterapeuta, jer ja ću sada, jer svi stižu, a ja ne stižem. To ova meni žena objasni, ne, nije to ništa. Mislim, ne, nije ništa, nego postoji određeni period kad to traje. I mani se društvenih mreža. I ja batalim, to je jedini moment kad sam razmišljala sve društvene mreže da ukinem, jer stvarno nisam bila dobro. I kasnije sam shvatila da je to zapravo sasvim normalno i uobičajeno stanje, to što se meni dešava. Ono što ja gledam, meni užasno narušava moje samopouzdanje, jer sam pre 10 dana dotakla vrhunac samopouzdanja, a sada ga nemam. Tako da uopšte sadržaj koje pratimo, normalizacija stvari u društvu, toga šta je okej, šta nije okej, i mi to gledamo, jer ja neću da se odreknem društvenih mreža uopšte. I hoću da idem u korak sa vremenom, ali ja stvarno hoću da se meni, da dobijam i ove sadržaje. A da bi ih dobijala, moram da ih pratim sa ti algoritmi, to svi bolje razumete. Ali, razumete šta hoću da kažem. Recimo, tu je meni bilo vrlo značajno šta utiču naše okruženje, a pod našim okruženjem smatram i društvene mreže. Ja nekako imam osjećaj da kad sam bila mlađa, kad sam bukvalno ono bila početak osnovne škole ili nešto, dok još nije internet bio u svom tom nekom piku, da sam imala mnogo više samopouzdanja nego kasnije. Jer valjda u tom nekom periodu si imao to svoje društvo s kojim si okružen, imao si ljude kojima si okružen i nisi toliko bio, da kažem, eksponiran tom nekom nerealnom svetu, koji kasnije tek, ne znam, Instagram ili društvene mreže generalno, razni influenceri, razni životni stilovi koji oni vode. Da znam, sam primetila kasnije da sam uhvatila sebe da imam tipa 15 godina i da gledam u telefon i kao, ja ništa nisam postigla u svom životu. Jer kao vidi ovu osobu iz Kalifornije koja je rođena, ono, ne znam nije kako, ni šta, i kako sad sve može i kako sad sve ima. A ja, ono, na bukvačkom putu sedim i kao, kako mi je teško u životu i kao, ja ovo nikad neću imati. Jer kao, to sad u šta gledam je neki ideal. A koji opet nije istina? To. Da li vas iscrpljuje čitanje loših vesti na internetu? Da li vas deprimira prikaz vašeg praznog novčanika? Ili prosto ne možete da pronađete mesto u autobusu? Da! E pa, predstavljamo vam naš najnoviji proizvod. Roze ćoze! Roze ćoze? Šta je to? Roze ćoze su specijalno dizajnirane da filtriraju vaš pogled na svet, tako da vam se sve čini totalno superiška. Ali to je nemoguće. Nemoguće? Pa uverite se i sami. Wow, najnovije vesti iz sveta. Sve je super foto video. No čajek mi je prepun para. To nema nigde penzionera. Tako je, roze ćoze su tu da reše sve vaše probleme. Problemi su zapravo i dalje tu i prisutni u svetu, samo ih vi ne vidite. Molim. Hoću reći, zamislite samo sve situacije u kojima bi vam roze ćoze sjajno koristile. Možete ih nositi dok gledate poslednju sezonu serije Game of Thrones. Odličan kraj. Treću sezonu Demon Slayera. Sve totalno ima smisla. Srbiju u finalu svetskog prvenstva. Idemo 10-0! Roze ćoze mogu biti i sjajan poklon za praznike. Poklonite roditeljima sledeći put kada budu proveravali vaše ocene. Joj, pa Matija se kako dobre ocene. Bravo, sine, danas samo papuča. Svojoj baki pred slavu. Ja, Milena, pa ti si sve poručkala, pile bakina. Bravo. Svojoj simpatiji na prvom dejtu da ne vidi koje ste smeće od osobe. Jao, ti si divan. Častite i sebe rozim ćozama. Ovaj neverovatan proizvod može biti vaš za samo 24.999.99. Molim, pa brate, nije toliko para. Ne brinite, prihvatamo i kreditnu karticu vaše mame.
Ne, hvala. Roditelji bi se izdrali na mene da to uradim. Ne brinite, zato je tu i naš ultra najnoviji proizvod. Sluške gluške. Ne morate više da slušate kako se vaši roditelji stresiraju oko ekonomskog stanja u svetu i vaših loših odluka. Naše sluške gluške će utišati svaki loš zvuk i pustiti vašu omiljenu pesmu. Ćao svima, ja sam Cile, ništa više, ništa manje. Poručite Roze Ćoze i Sluške Gluške po kombo promo ceni od samo 124.999.99. Pozovite broj na ekranu, ugrabite ih što pre kako biste već danas živeli u svom sjajnom bezbrižnom balončiću. Produktivnost. Volela bih da budem mnogo više produktivna i da budem manje lenja. Ja, za mene je da se više brinem o sebi. Pošto ja sam people pleaser i meni ostali kažu pa nemoj raditi šta ti ne prija. Ja kažem, ali ja želim da učinim to toj osobi i onda ja ispaštam zbog toga. I želim da mi uđe u naviku samo da se brinem o sebi više. A kako je to ti to činiš? Pa, na primer, govorim ne više. Zato što kad si people pleaser uvek govoriš da, uradiću, ali sad hoće da mi uđe u naviku to da kažem više ne. Zato što treba reći ne ponekada. Ali ja što bih želela da savladam, odnosno da steknem novu naviku, da ustajem rano. Naime, pošto sam celog života morala da ustajem već u 7 sati i počinjao prvi čas, znači, ja sam poštujući disciplinu, jer rekli smo da su disciplina i samodisciplina dve stvari. Ja sad hoću da radim na samodisciplini, pošto želim da steknem naviku da ustajem rano. Znači, to je samodisciplina. A disciplinu sam sprovodila celog života, jer je se radilo od 7 i ja sam od 7 radila. Ja li mogu da ne radim na toj navici, a da je steknem? Volila bih strašno budem zgodna i mišićeva, ali da ne idem na treninge. Ne znam, sve sam nekako kretala i nikad nisam nešto završila, tako da bih volila zapravo da nastavim sve nešto što sam isto, tipa gitaru ili klavir ili tako nešto. Ja želim da naučim da štrikam. Jako želim da naučim da štrikam. Pa ja bih prosto htio samo naučim više jezika. Isto, eto. Francuski. Jezik je jako lep i... Hvala bi da živim u Francuskoj jednog dana. Zanimljivo je naučiti jezika, ali posvetiti se tome je onako baš teško. Teško, mada ja se borim s time da ne odustanem odmah, ali to je jedna stvar, biti čovjek, učiti u nastrpljenju i biti posvećen u nečemu. Ne znam, ja sam pokušala da učim novi jezik. Pa sad kako to ide? Polako. Jeste. Pa volila bih zapravo jako dobro da naučim da sviram gitaru. Bi se ja sakrenula da učim da sviram. Mislim, meni se jako sviđa kako nađe svira gitaru. Volila bih ja tako nekad, jednog dana, lepog sunčanog dana, da i ja uspijem toliko. Ja sam sebi zapravo, pre možda mjesec dana, napisala pismo za u budući da pročitam 2026. godine. Tako sam se pisala, ne otvarim do 2026. godine, kad završim srednju školu. Da treba da pročitam to pismo na kojem se nalaze sva pitanja koje imam za sebe budući. To savjetujem da ljudi urade, da sebi napišu pismo budućem sebi. Kao, ne mora bude nešto kao neki ep, neki poet, nešto dugačko, nego samo 5-6 pitanja i onda mislim da će to kao značiti u budući da pitaš samo sebi. Ako je ovakve pitanje, ljudi obično misle na hobi ili na tako nešto. Ja bih puno hobija da naučim, ali nešto što bi mi služilo, baš što bih žela da naučim, jeste bolje da komuniciram ili da imam bolje socijalne veštine, pošto mislim da bi mi to puno pomoglo. Dokrećem jojo. Da okreteš jojo? Da. Radiš aj trikovito? Da. Najbolje. Jesi probao? Ne. Ona kao mali, ono drveni, ona i starinski, ali... Da, želeo bih da naučim sebe kako da konstantno ne razmišljam o tome šta neko misli o meni i kao čekaj, da li ga smaram, da li ga nerviram, da li me voli, da li me mrzi i onda sam sebe onako, i onda zato sam svake stalno pogubljen oko te osobe, ne znam kako se ponašam i onda kao
Ja sam pre kao jako kuburila sa time, sa rečenicom, a šta će drugi misliti? Ono kad se ja obučem nekako drugačije, kad uradim nešto drugačije, šta će drugi reći? I na kraju krajeva svako, čak i te osobe koje će da idu i džađuju ljude, to će u tom trenutku da se desi, samo će život nastaviti da ide. Zašto to tebi da remeti tvoj dan i raspoloženje kada ne mora? Pritom, kada bi se svako ono išao i kao udovoljavao svima, na šta bi to ličilo? Mislim, nemoguće je prosto. Nećeš biti i svačija šolja čaja. Mislim, to je neka metafora onako koju svi znaju, ali jednostavno, neki, ti, ako si ti sad šolja čaja sa jednom kockom šećera i limunom, ali neki ljudi ne vole limun u čaju. I to je u redu. A neki ljudi vole dve kocke šećera i dalje, vi se malo poklapate, ali i dalje nije to to. Ali neko baš voli takav čaj sa limunom i šećerom i jednostavno ćete se uklopiti tako. I mislim samo da to da ne vijaš da se svima svidiš, zato što to je nekako nedostižno, ne možeš se svima svidjeti i to je u redu. Dragi gledaoci, izvinjavam se zbog prekida programa. Moli se vlasnik Škode sa tablicama IN369BB da pomeri svoj auto, jer je već neko pozvao pauka. Ja sam pozvala pauka. Ali Marija, to je moj auto. Pa požuri, šta čekaš? Sad će najbolji deo filma. A mi nastavljamo sa programom. Ajde, osim zaključivanja ocjena, ono normalno, rastanak ekipe, ovo, ono, naš, tužne pjesme, ono, naš, kao, joj, falit ćete mi, jako ćemo se zaboraviti mjesec dana kasnije, wow. I ja sam došla na uspjen i normalno niš ne znaš, a očekuješ. I rekao je meni kao, gle, ja ti ocjene ne mogu dat jer se nisi trudila i sve. Ja sam bila kao ono u redu. Moja je greška, ja nisam učila i to je bilo sasvim ok. Pomirila sam se s tim da on rekao da je njemu žao jako, što mi mora zaključiti dvojku. Uglavnom je mnogo teže sve postići. I mnogo smo više pod stresom pre toga, zato što mnogo veliki pritisak da mislimo da nećemo uspjeti to da za to mnogo kraće vrijeme da uradimo. Pa da, ne radim sve baš u zadnjem momentu, na primjer. Ili svaki dan pomalo da uradim, zato što je onako ostavim za zadnji dan sve, tako da to katastrofa. Imamo osjećaj, na primjer, ako ostavimo za zadnji dan škole, bukvalno onda ako ne uspemo sada, nećemo onda imati uopšte vremena da uspemo i onda smo sve zapeljali. Ali je haos. Mislim, posljednji dan ocjena je stvarno haos jer ono, većina profesora gleda da izvuče najbolje i da ti pomogne, ali jednostavno to nekad nije opcija. Mislim, imaš određeni uspjeh i to je to. Ste ikad vidjeli vi zoološki vrt? Žalim se. Sada ćemo vidjeti kako izgleda jedan tipičan posljednji dan škole. Kada svi učenici mole za ocjenu zbog većeg proseka. Da vidimo kako to izgleda iz perspektive jednog profesora. Treba mi za prosek srednja ocjena sad. Znam da nisam učila, ali nema se kad. Sa 1, 2 na 3 molimo vas mi. Profesore, da li vidiš ovaj trud? Ili samo vrtim strane uzalud? O, da li ću proći bolje nego pre? Bolje nego pre. Jer verujem u svoje znanje sada za pet. Sada za pet. Okej, profesore, kome čemu meni treba? Ko šta ocena za dva? Ko šta, kad šta? Oh, hej, profesore, s kim, čim, znanjem tim, steći ću koga šta, taj prosek za dva.
vaša šansa da pomognete drugima, baš meni. Zato vas sada na kolenima molim, dajte mi za prosek jer se tate strašno bojim. Ljudi pomažu drugim ljudima, vaša šansa da pomognete drugima, baš meni. Zato vas sada na kolenima molim, dajte mi za prosek jer se mame strašno bojim. Ljudi pomažu drugim ljudima, vaša šansa da pomognete drugima, baš meni. Zato vas sada na kolenima molim, dajte mi za prosek jer se dede strašno bojim. Pa što se igramo sa strujom, deco? Što čekamo poslednji trenutak za odgovaranje? Nemojte, molim vas. Harmonija i skladnost ovde se ne zna. Ja se mučim i učim, ali učionici nema reda. Milica ima pet, a za tozu nije čula. Mogu i ja za prosek, ali Milici neka ide nula. Evo Svetla. Mogu ja za prosek, treba mi za prosek. Može mi za prosek, dajte mi za prosek sada vi. Mogu ja za prosek, treba mi za prosek. Može mi za prosek, dajte mi za prosek sada vi. Mogu ja za prosek, treba mi za prosek. Može mi za prosek, dajte mi za prosek sada vi. Mogu ja za prosek, treba mi za prosek. Može li za prosek, dajte mi za prosek sada vi. Ljudi, pustite profesora na miru. Profesore, šta god vama treba od sledeće godine, tu sam za vas. Ajde, čuti bre, njoj ste već digli, ne vi, izvinjavam se, njoj ste već digli ocenu iz fizičkog i ne bi trebalo da se diže po zakonu dve ocene. Pa vi ne razumete, meni će tata ubiti! Molim vas, profesore, njoj ne treba! Ne gledaju dnevnik jer kome to treba, daj mi dva jer mi se učiti ne da. Ajde, odmah upiši je sad, za prosek da imam, a ne poplavni rad. Neću poplavni rad. Ali nisi bio ni na jednom mom času. Ne, šta? Ne, neću poplavni rad. Neću poplavni rad. E, pa deco, svaka čast, odlično smo spremili pesmicu, bravo. Ništa, ovo je muzičko, je sledeći čast, tako da se vidimo. Hvala, ćao. E, kolega, zadnji čas, jel? E da, znate kako kažu, ko na času spava, ocena mu mala. Vidimo se u sledećoj epizodi Dnevne doze, Deda Toze. Normalno da nam roditelji od najživotnijih stvari nas hvale i kad uspemo i tad već osjećamo samopouzdanje. A mislim da škola ima ključnu ulogu kad nastavnik ili učiteljica pre svega koja ti pokaže da put i koja te navodi da se raduješ tome kada uspeš. Pa ne znam, ja bih dodao recimo da profesori nisu tu samo da te nauče nešto, nego nekako meni su dali taj neki kao pattern ličnosti i kao recimo da su onako dosta uticali na moj karakter, jer ja ne znam kako je u drugim srednjim školama, ali u Karlovačkoj su profesori dosta alternativni i onda nekako vidim, ovaj čovjek je odrastao, fura neku svoju priču, ne znam, evo recimo Gavra, love that guy, je kao Johnny Depp nije čovek više, on je kao legenda, ne znam, ne možeš ga, i Gavra je neki vid legende, ne možeš ga svrstati. Svi razumeju kako je, svi su nekako ljudi, niko ne pokušava, jako mali broj njih pokušava da se nekako stavi iznad nas. I neko to nam pomaže gde znamo da možemo da im kažemo, ovde malo škripi, šta da radim,
samo mi, bar meni jako znači to da su ljudi, da se ne boje da i oni pokažu da ne znaju nešto ili da greše. Nekako trude se da nam daju razlog da učimo te njihov prijeve, a da nije samo, e, treba ti pet nauči, nego zapravo ono, navuku nas na to da nas zanima i onda zapravo sediš i učiš bez da si skonto da sediš i učiš i neko fino ti legne, a i sve toga svi su jako zanimljivi kao ljudi. A kako biste vi kao učenici mogli vašim divnim profesorima pomoći u svemu tome, u njihovom samopouzdanju i držanju nastave, kao kolektiv, kao učenici? Sad truditi se da pratimo na času, iako uopšte nekad nije zanimljivo, ali ipak su se oni potrudili da to sve sastave i oni, mislim, to im je posao da nama prenesu neko znanje, pa kad smo već tu i kad već ne možemo da izađemo napolje, bolje da imamo bar toliko poštovanja da saslušamo. Da, prosto da imamo tu neku bazičnu kulturu koja se očekuje. Meni je baš pred ovaj prijemni, kad smo još bili u učionici, razmišljala sam šta ako ne budem znala. I onda sam uhvatila sebe i rekla sebi, učila si, znaš da si učila, trudila si se, znači što ne bi uspjela. Znači to što ne bi ti, mindset bi valjda pomogao kod tog samopouzdanja. I pomogla mi je što je dežurna bila nastavnica nemačkog, rekla je na početku da stanemo u superheroj pozu. Znači da ustanemo, stavimo ruke na kukove, da gledamo gore i da kažemo sebi možeš ti to. Tako 10 sekundi to je pomoglo. I naravno da dišemo. Dešava se, mogu reći, pa neću kažem svima, ali velikoj većini dece i meni, da se ne osjećaš prijatno, da se osjećaš izopšteno, iako drugi ne iskazuju svoje osjećanja i onako kako im je zapravo, ne znači da ne misle o tome i da ih to ne tišti. Da li se samo to meni dešava, jel sam ja retak slučaj zato što se ovo meni sad dešava, zato što to mene podsjeća iskreno na osnovnu školu kad su svi onako prvi razred, niko se ne zna, ne znaš gde si, ne znaš kad si, ne znaš kud ćeš, ne znaš gdje ćeš. Muzika je za mene samopouzdanje jer kroz nju mogu da se zapravo izrazim. Želim da znam da li sam samo to ja. Da li se samo to meni dešava? Trnci mi prođu kroz kožu kada pogrešim, zbog toga se i ne trudim da ti odgovorim. Srce me žiga, ne mogu da zaspim, ne da mi mira, hoće li ovo prestati? Jedna reč, toliko značenja, samo reč, toliko glasova, časna reč. Potrudit ću se ja, da li se samo meni ovo dešava? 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 Samo to ja želim da znam da li sam
svoje snove, jel živim noćne more, da li znaš kako se osjećam ja? Ako im kažem kako sam, kako se stvarno osjećam, šta će mi reći, bojim se unapred za sve replike. Ako im kažem kako sam, kako se stvarno osjećam, šta će mi reći, bojim se unapred za sve replike. Ako im kažem kako sam, kako se stvarno osjećam, šta će mi reći, bojim se unapred za sve replike. Ako im kažem kako sam, kako se stvarno osjećam, šta će mi reći, bojim se unapred za sve replike. Ako im kažem kako sam, želim da znam, da li sam sam, da li sam samo, samo pa ja. Želim da znam, da li sam sam. Želim da znam, da li sam sam, da li sam samo, samo to ja. Želim da znam, da li sam sam. Želim da znam, želim da znam. Sada znam da nisam sam i nije me nije plan, jer sada znam da nisam sam. Jer sada znam da nisam sam i nije me nije plan, jer sada znam da nisam sam, nisam sam. Toliko ima ljudi sličnih kao mi. I oni će doći u jednom trenutku u životu. I treba da volimo sebe. To je pod jedan. Da. I genijalno kako ti kažeš nešto big brain i onda ja bom kao skibidi toilet. Ha, ha. Nije. Savršene su problem. Ja sam se pitala ovih dana da li je samopouzdanje isto što i hrabrost. I to jeste, a mi jesmo hrabri. Samim tim što smo sad ovde, svi postavljamo pitanja, odgovaramo, mi imamo neku dozu hrabrosti. Samim tim što smo izašli na ulicu i otišli po burek, mi smo hrabro danas otišli, javili se komši u malim tim little things after this is tough tonight. U tim stvarima zapravo mi treba da shvatimo koliko mi stvari radimo kojima bi neki ljudi bi imali problem sa tim, a mi nemamo. Pa ajde onda možda na osnovu toga da probamo da se gradimo, ponovo. Ne sam da lajem, stalno mi je ovdje peću kad ćete iskriti. Da. Mi smo naši. To je bilo na pripremama za Med i mlijeko predstavu. Svi su bili loši, svi su bili nervozni. I neko je rekao, ne znam sad tačno ko, mi smo naši, nema šta da se brinete. I to je meni dalo jako puno samopouzdanja, zato što mi smo naši, ne mora da nas bude sramota. To define is to limit. I, odnosno, definisati nešto znači ograničiti ga. Kad god ljudi pokušaju sebe da definišu kao nešto, kao ja sam sad ovo, ja sam ovo, ja moram da ostanem ovo, to je po meni jako ograničavajuće, jer ako sebe staviš u tu neku, taj neki krug i ne daš sebi da zavoli nove stvari, da promeni mišljenja, onda samo sam sebe ograničavaš i mislim da to je onako najgora stvar koju možeš da uradiš. Ono kao da ne preteruješ, odnosno ima nešto što mi mama rekla, ko visoko leti nisko pada. Ako postaš prevelik narcis, ako postaneš kao da si suviše u samopouzdanju, to uglavnom bude lažno i vremenom samo opadne teško, tako da onako sve treba bude umeren. Umerenost, zlatna reč. Ja mislim da sam negde pročitala, baš mi je bilo zanimljivo, kao da se fokusiramo na korak ili stepenicu koja je ispred nas, a ne na celo kao stepenište ili ceo put. Kao, da kao idemo one step at a time, ono, malo po malo. Meni je ovo majka konstantno ponavlja, pošto to njoj njen otac ponavljao, a to je samo se za dobrim konjima prašina diže. I samo onako, to me nekako drži, da i kad sam u nekom bedaku, onako samo ponovim to sebi i nastavim dalje. Budi heroj kojeg ti nisi imao. To mi je nešto najdraže i mislim da mi je to nešto čime se vodim jako. Ja kad sam bila manja, neke su mi osobe bile uzori i sve, a nisu možda bile prisutne tu fizički, ali opet
ja sam se ugledala na njih i sve i sad ja pokušavam možda nekome iz moje blizine biti to nešto što njima pali, a oni ne mogu trenutno imati to blizu. Na neki način kao heroj, ali bez plašta, bez super maske, bez ičega. Ne možeš voliti drugije dok ne voliš sebe. I to, mislim, mogu reći da to može da važi za neke ljubavne odnose, to jest u vezama. Jer ukoliko ne cenimo sebe i ne volimo sebe, dozvolit ćemo da nam drugi mnogo što šta rade, baš zato što ne znamo svoju vrednost i trpet ćemo ljubav koju mislimo da zaslužujemo. Tvoje misli oblikuju tvoj svet. Ukoliko želiš da promeniš svoj svet, prvo moraš da promeniš svoje misli. Pa, slab sam sa pamćenjem tih citata, ali recimo da se najčešće setim onoga da nije važno što grešimo i kad grešimo, nego je važno da ne prestanemo da pokušavamo. Te istine velike se najčešće setim u situacijama kada stvari ne idu onako kako sam planirao. Jesenjen je jednom rekao. Recituj nam. Ne može se biti deda tek onako preko reda. Moraš prvo kao tata dobro ispeći zanata. Ja jedva čekam da se ovo montira. Volim što često i neke jako loše situacije pokušam da okrenem na pozitivne, da kada je nekom loše pokušam da nasmejem tu osobu i slično. Ja bih pohvalila sebe što sam mnogo više otvorenija ka novim stvarima. Što sam dozvolila sebi da se gradim kao ličnost kakva sam od uvek htela da budem. A da bi tako nešto uradila, morala sam stvarno gomiletinu stvari da ispravim, mnoga razmišljanja koja sam vukla kao mlađa da korigujem, da izmenim i mnogo sam srećnija i zadovoljnija kao jedna generalno odrasla persona. To što sam mnogo napredovala i kao razvila se kao osoba i kada poredim sebe u prvoj godini i sada stvarno vidim napredak i ponosna sam na to. Mislim da kada se zainteresujem za nešto i potrudim se da uradim, da to poprilično dobro uvek ispadne. Ne znam koliko se sad ovo računa kao kompliment, ali prosto da sam uspeo da kažem da imam, bar ja mislim, neku realističnu sliku sebe, gde ne ide ni u jedan ekstrem više, a bilo je oba. I to je samo podsjetnik da nekako znam ko sam i to je samo jako dobar osjećaj. Eto, uspela sam da budem sedma na listi, s obzirom na to što idem 8 godina na mađarskom, učim i onda sam morala da se spremam posebno na srpskom 8 godina da nadoknadim i uspela sam još sedma da budem na listi, tako da... Mislim da se pronalazim sebe u poslednje vrijeme mnogo bolje nego što sam prije, pošto kad sam bila mlađa imala sam puno tih situacija u kojima sam pokušavala da napravim svoju ličnost odnosno na druge ljude. Nije se dobro završavalo, ne radite to. Mislim da polako počinem da pronalazim sebe i to mi zapravo puno znači, da pronalazim svoje hobije, svoje želje i sve te stvari koje zapravo to znači. Tako da sam, zato ponosna sam na sebe što to uspevam. Konačno se same sebi sviđam. Mogu da pohvalim sebe što sam ispravila hemiju. Ja sam probala da ispravim matematiku. Ali mislim da bi bilo mnogo meni izazovnije da pričam šta ja volim kod Maje. To je sledeće pitanje. Listove. Ja volim tvoje greške. Ja sam htela da kažem tvoje listove. I vidim sebe, mlađu sebe u tebi, bukvalno. Joj, sam divna osoba. Kao, jako volim da pričam s njom. Da volim te, Staš. I ja tebe, Ivana, jako. Ona znači smo sestre, tako da znamo se od malena. Od kada smo se rodile. Tako da, pa ja te puno volim, Ivana. Ja. Eto. Čekaj ja da nešto kažem. Ja te gledam. 14 godina, jeli? Jeste. Meni si ti inspiracija, lično. Ume Bože, ja mislim da ti jako lijepo možeš da učiš. Da jako lijepo se ulažeš. Čekaj, nisam završila. Ognjen je jako uvek tu. Uvek je, ali kao u negativnom smislu.
kao na glumi, ako treba da se nauči neki tekst, on zna ne samo svoj tekst, nego tekst i neke druge osobe. I Ana je divna. To je to, šalim se. Ali uvek će iskreno reći u čemu je problem, ali na onako najbolji način će ti ukazati nešto. Pa ja mogu da kažem prvi, ali ću ukrasti tvoju rečenicu što uporno ponavljaš nama svima. Ja moram da kažem, samo da sam jako ponosan na vas dve. Za Aleksu mislim da je jako smešan i da uvek donese tu neku dobru energiju. I ovaj, mislim, uvek na hodniku kad se vidimo, onako, oma se ono, pozdravimo, oma se debapujemo i to sve. I za David isto, ono, presmešan lik, mislim da je šta više da kaže. Ono, čovjek kad god baci neku foru, uvek landuje, tako da super je. Kad vi i Matijasa na hodniku, mislim, prvo žao mi je što ne blejim toliko s njim koliko bi trebalo, a kad ga vidim na hodniku, se onako neka energija zrači iz njega i samo prija mi onako. Ja mogu da budem u totalnoj depresiji i on kad mi baci pet, znači ja sam nov čovjek, idem, ono, super se osjećam jednostavno, ima tu neku energiju. A za Aleksu, okej, okay, da, toliko se dobro poznajemo da zapravo počinjemo isto da razmišljamo. Onako, danas smo jedno 7 puta ponovili istu rečenicu u isto vrijeme. Ovo će zvuči jako ludo i kao da, onako, kao da imam glasove u glavi. Ali nekad imam momente kao onako... Dobre. Završit ćeš rimsko pravo i ceo pravni fakultet. Znam i verujem u tebe. Ja tebi da kažem da nikad ne odustaješ ni od čega što želiš u životu. I ako to možda zvuči kao čudno drugima, ako tebi nije samo napred. Mogu reći šta je prvo što ne volim kod sebe. Ne znam da izrazim ljubav, nego više mislim da taj sam treba da zaključi. Ne govorim nežne reči, to sebi zameram jako. Ne manifestuješ ljubav. Da, da, svrevna sam i da se žrtvujem i da dam i sve, ali ne znam da to podignem na jedan lepši nivo. Eto tako da kažem. Da. Bolje da. Reći. Pa, neverovatno. Ljubav, povezanost, eto, nikad nisam rekla da te volim. A to je manifestovano na druge načine. Opet moj problem, ne mogu da to kažem. Da, eto, izgovoreno je. Uglavnom je izgovoreno. Sada u emisiji, pa neka drugi nauče da to treba govoriti. Da. Nešto što je zaista bitno, a to moram da kažem, u mnogim životnim situacijama, važnim, Mira mi je bila jedini oslonac. I vice versa. Da. To je veliko bogatstvo. Nekako imam utisak da sam stekla prijatelja za život, a mislim da je to najbitnije. Tako da, eto. Prosto te obožavam. Šta ću? Šta ću? Ovo da staviš u film, da vidiš kakvi odnosi su se stekli zbog tebe. Pa ja samo da se zahvalim i da kažem da ste vas dve prve osobe s koje sam ja upoznala na radionicama i da sam puno bila povučena i da sam se pored vas dosta oslobodila i hvala vam još jednom. I onda samo uđem, ljudi s mojom energijom, taj entuzijazam i meni su to svi da oko od vas, onako kao konačno neko priča tim nekim mojim jezikom te živahnosti i uživanja. Samo kad sam došao ovde, bukvalno sam shvatio kao ima dobrih ljudi, nisu svi zli, umišljeni, imbecili ili tako, tome slično. Mislim, i kreativni i da su vrlo dobre, pozitivne osobe i da jednostavno mogu da promene svet. Sviđa mi se jako tvoja smirenost i strpljenje. To je prvo što sam uočila kod nje i mnogo mi se sviđa to. Meni se sviđa to što si pozitivna i jako mi je drago što smo se upoznali. Pa na primjer kod Luki mi je nekako cool to što mu je sve smešno. Što toliko. Znači, na sve gleda samo da se nasmeje i to mi je to super. A Dimitrije ima super kosu. Dimitri ima super kosu, uglavnom, eto, to je to. Ček, šta je bilo pitanje, izvini. I da se dosta trudiš u sportu, znam i da treniraš karate, tako da svaka ti čast. Hvala. Ja ću reći za Peđu da je divan, da je uvek tu za sve kad treba i da je baš ono super drug, super fotograf, super fotografije ima. Imaš to nešto svoje, harizmatično kod sebe i tu neku pozitivnu energiju. To mislim da može
ljudima da ulepša dan. A šta volimo kod vas? Da. To što su uvek realni i uvek su tu kada nikoga nije. Jednostavno, živimo s njima jer najbolje nas znaju od svih, jer provodimo najviše i vreme sa njima. Tako da, hvala im što su iskreni, iako nekad malo previše, ali nema veze. Pa nadovedilo bi se na to njeno da hvala im što su uopšte tu. Što su tu za nas i nekada kada ti je teško imaš loš dan, jednostavno ti je lepo da imaš nekoga ko jednostavno dovoljno je samo da je tu, ne mora da priča, samo jednostavno. Normalno je da i roditelji vole decu i deca roditelje. Ljubav ne dolazi u pitanje, ali bliskost je jedna još suptilnija kategorija koja je veoma, veoma važna. Isto koliko i ljubav. Mogu reći da sam čak i neke stvari, kada sam dobro razmislila, čula i od svojih unuka. Ne znam koliko je meni ovo neko rekao, ali mislim da tako kad god pričam s ljudima o samopouzdanju generalno, da sam nekako iz toga svega nekako shvatila jednu stvar, da ti ne možeš da imaš samopouzdanja u sebe ako ti nisi 100% ono što jesi. I ako ideš, zavijaš nešto, da postaneš nešto, da se svidiš nekome, da, a u tim trenucima nisi jednostavno skroz ti, nisi 100% ti. I onda nađeš ljude koji te prihvataju za to što jesi, to autentično ti. I tada onako, tada sam se ja najviše osjećala, najviše imala samopouzdanja. Kad su ljudi oko mene me prihvatili, a ja sam bila ono što jesam i ljudi su me voljeli za to što jesam. I tada mislim da najviše osjetiš samopouzdanje. Pa to, ili na primjer sad i ove radionice što imamo, dosta su, ne znam, uticala i na mene da upoznam nove ljude, da postanem komunikativnija, da se malo više i družim, jer sam mislim, bila sam uvijek povučena i onda... Ovih posljednjih godina dana su mi stvarno bili ono najbolji ikad, zato što sam upoznao toliko novih ljudi i mnogo mi je značilo to, zato što sam se ono, sprijateljio sa mnogima i stalno sam izlazio s nekim i bilo mi je baš odlično. I isto su mi mnogi davali savete i pomagali mi kad nešto treba i bili su tu uz mene i želim da im uzvratim isto kao što mogu i koliko god mogu. Hoću kažem, pokušavamo da pronađemo sebe u društvu jer realno nećemo se pronaći u prvih 8 razreda osnovne škole ili generalno u tom periodu, makar ne kompletno. Tako da pokušavamo da pronađemo sebe i sebe u društvu. Sačekaj, strpi se, ali nemoj da trpiš i bit će mnogo bolje uskoro. Sve je okej. Biće sve okej. I slobodno se obrati nekome za pomoć. Biće još bolje. I watch the sun so free, it will get to me, and know I'm not alone. This feeling that's inside, this feeling I can't hide, gotta put my trust in you. Everybody's down, down to be found, open yourself up to the truth. I won't be able to see what you've done to me. Don't do it secretly, sincerely. If you have a problem with me, don't hesitate to speak. Open yourself up, be free. I've watched the sun so free, it will get to me. And no, I'm not alone. Perfect. When's the last time you answered? I sense hesitation, a comfortable sensation. Just let it go if you can. Don't try to understand. You can speak with me very casually. I won't be able to see what you've done to me. Don't do it secretly, sincerely. If you have a problem with me, don't hesitate to speak. Open your
cares if I be free? Have watched the sun so free, it will get to me, and no one.